Joj! Ovo je neki grupan glas. Nije ovo glas, bravo je u rukanji. Koliko ovo dobro. Joj, pripišalo mi se od ove vode. Jao, ljudi! Balon! Ovo je za naplivači. Ej! Šta je ovo? Čovek. Ma šta ti je, bre? Ovo čovek. Visi veslo. Ja sam mislio kaže visi Vesna, brate. Gledam šta je bro ovo. Zombi! Jao, zombi, pravo. Bega, povlačenje! Ja ubijam. Odsekao sam u ruku, to vam. Majke. Evo udaram! Ubiće me! Ode ruka. Pa kažem, stane, beži je, pa... Gotov sam. Ne. Tište me! O, jao. Umro sam i ja. Držite za respawn, svi smo pomrali. A svi smo, a? Da. Okej. Vidim gdje će nas pavne sad. Ovo su jaki. Gdje sam ovo? Gdje sam ovo bre? Imam da stisnem. Ja sam u matericu. U matericu, puka. Šta je bre ovo bilo sad? Šta je sad ovo, gledaj? Pa materica! Ranac uzmite. Jel nas uradio? Jel nas uradio ponovo? Da, sad smo mi Da, oni. izašli smo iz materice. Ovaj Čani su su vatio za ranac. matericu i to ti je. Uzu sam bre ranac. A ovo muđe u stvari. A jesu. Fali još Nema nešto. nikog ovdje. Šta fali? Klik. Pečarmor. Čekaj, dođe, pusti ga malo na šire da se ne pobijemo i ti. Ma trebamo ko Spartanci sane na ovo usko da ga jebemo. Pa ne možemo udarit ćemo jednom drugom. Nećemo. Čale, mnogo si ostao nazad, Čale. Ja sam. Pa da, brate, šta radiš? Krasam. Pa šta kraftaš be dolaze vam, bre? Nije me samo da ispitam teren. Ima i Jebre, ja imam 2 ribe, vi meni kažete da nemam. Ko ti ga rekao da nemaš? Odakle ti ribe? Iz potoka. A u koju stranu Ubio me! Desno. Sad će da kurac uvatiš sad. Pa nije, mislimo helter. Trojicu sam ih ubio, stao veliki. Dobro, ja ležim ovdje. Ubio me. A daj, brate, znači Čado staje pozadi, Sali ide sam napred i useremo se ovako. Što? Sad će Čala da isredi. Samo te veliki Čado ostao, ako njega ubiješ to je to. I pokušaj da me digneš. Dok on ne dođe. A gde si ti muđo? Pa, označen sam ti. Opet sam umro. Ja sam umro. Da, to je, sjebali smo se sad skroz. Opet Sad smo se usrali skroz, sad idemo opet kroz sluzokošu. Pa šta da vam radim? Ne spavam, ajde. U matericu. U matericu, ajmo. A čekaj, gubimo sve stvari sad. Ne, sad nam je tu. Baš će dobro biti ja. Znači materica. Dobre, nismo tamo. Kako to tu smo jebote? Ajde, nemoj se više, znači da idete sami. A šta hoćete? Tu smo bre, nismo tamo. Kako to tu smo jebote? Ajde, nemoj se više, znači da idete sami. A šta hoćete vi od mene kad ste vi krivi? Ali ti, brato, staneš i pola sata kraftaš nešto. Pa Kako to? a ti mi moraš ajde s nama. moj ranac. A ranac iza ti ostao.